prethodno u Riznici. U današnjoj epizodi igramo Crash Pandas i pustit ću Grašića koji nam je DM da nam objasni si. Crash Pandas je lak, kratak, user-friendly experience gde može svako na brzinu da napravi svog lika i da igra rakuna svojih snova. A to je rakuna ekvivalent Fast and Furious filmovima. Rakuni koji kradu auto s kojim će da se trkaju, rakuni koji kradu delove sa kojim će da poprave auto koji su ukrali, popravljanje samog automobila i trka. I kroz to ću ja danas da vas provedem. Vi ste rakuni, vi želite da se trkate. Ne možete da umrete i niko ne pita zašto ogroman broj rakuna radi ove stvari. Kada GM kaže, ok, baci mi to i to, ili kad igrači rade nešto, bacaš toliko D6-ica koji ti je broj bio na D4-ci. Sve što se dobije 4 ili više je success i u zavisnosti od težine zadatka vam treba određen broj successova da bi postigli. E sad, sistem cool poena. Cool poeni su od potrebnog, dodajete dodatne cool poene. I cool poene možete da trošite ako pogrešite u nečemu ili ako vam trebaju dodatne kockice za roll ili šta god. Ako hoćete raditi nešto cool. Neumoljiv, nemilosrdan, nepraktičan. Kada se rodio, doktor je rekao da je rođen sa sindromom vatrenog srca. Ognjen ne sme da stane, jer ako stane, on će umreti. Ognjen je najbrži. Ne, ognjen mora da bude najbrži. Miki karoserija, jer je to jedina reč koju je čuo posle nesreće, smrtne uplašene do kola i nema pojma ništa o njima, kao i Nemanja Kitić koji ga igra. Stražar ga izbacuje i posle toga odlazi na prvu svoju stalnu lokaciju JKP Naisus. Moje to ime je Gvozden i on je rođen u Bugarskoj od majke Srpkinje i oca Bugarina, koji dolazi unazad u svoju, to jest u državu svoje majke, u potrazi za grupom rakunskih bogataša, rajkuni, koje predvodi Zlatan Beli, radi osvete jer su mu ubili oca. Saznamo da se neki od bogataša možda okupljaju na tim trkama. Ogroman džubretarski kamion koji je došao tu da izbaci džubre. Take your pick! Evo ga. Pokažem na džubretarski kamion. Putujući bazen, moja opšta specijalnost. Ja klimnem glavom. Kažem, ali stručnjak je rekao svoje. Dolazite polako, velikom brzinom, do vulkanizera, jer vas niko ne zaustavlja, jer je to ogroman džubretarski kamion koji ubrzava konstanto. Ovo, vulkanizer je zabarikadiran i zatvoren. Došli ste ispred vulkanizera, stojite bukvalno preko puta Max Beta na Paliluli. Ajme. Chapter 2. Been there, been that. Kada sada imate svoj safe house i džubretarski kamion napunjen vodom, vaš sledeći korak je naći delove kako da učinite džubretarski kamion ide brže. Jer po onome što ste vidjeli tamo, kogod da se trka, ima stvari koje idu, jel te, brže od džubretarskog kamiona, ako ništa drugo. Možda nisu toliko izdržljive, ali idu brže. Vaš zadatak je da opremite kamion čime god stignete, a da on ide kako treba. Zbog vaših konekcija, ognjene, ti dobijaš dojavu da se trka dešava za 3 dana. Uveče i da počinje na trgu kraja Aleksandra. Ok. Nešto je tako zvani TK. Tako je. TK. S druge strane, ovo Gvozden svojim underground bugarskim sorsevima dobija informaciju da ovo da džubretari, pošto ste ukrali njihov kamion, bukvalno dispečer za džubretare, to sad postoji, don't question it, dispečeri za džubretare su u kontaktu sa vojnim džubretarima, that's a thing, i da svo vojno džubre koje treba da se izbaci i dalje nije izbačeno. Tako da imate, ako ništa drugo, free reign kod kasarne Knjaz Mihajlo na bulevaru Nikole Tesla. Vaš zadatak je da smislite
ako hoćete idete tamo, prvo kako ćete dođete tamo, drugo kako ćete da nosite stvari i treće kako ćete da rešite stvari i da se snađete na, jel te, u vojnoj kasarni. To je to. Šta u vojnoj kasarni, izvini? Nije bačeno vojno đubre. Imate tamo random vojne delove ako hoćete da idete tamo da tražite stvari. Ok, ja to kažem njimam. I kako vi mislite sad? Možda imaju neke rakete. A ja sam teo samo da, mislim, kažem vam ja da je na trgu će da bude trka, ali ja sam vidio ovamo mnogo dugmića u kamionu. Mi smo do sad koristili pedale, ključ i volan, ali ima mnogo dugmića. A iz mog iskustva sa ovakvim kamionima, ja znam da onaj jako nije bio bazen nikad ovamo pozadi. Dobro. Znam da taj deo može da se pomera. I mene to interesuje da vidim dugme koje ili šta već treba da uradim da to krene da se pomera. A knjiga? Pa da, mora se isprazni nekad bazen da se pere. Da se puni opet. Tako. Možda ima vojni bazeni be tamo. Vojni bazen be. Vojni bazen. U Mičkovoj glavi je, u Mikijevoj glavi je ovo bazen koji leti na raketama. Razmišlja njemu. I vojna creva. Zamisli. Vojna creva. Crevo u kojoj su male dve raketice vezane i prska samo za aj, ne znam, možda akaš ovo ovde da vidimo kako radi. Pa ja bih da probam da istačkam i da ispipam pa da vidimo šta će se desiti. Ajde, sinko, ajde. Da sve dugmiće u suštini po kontrolnoj tabli da vidim šta se dešava kad ih pritiskam i ručice i čuda. Ok, povlačiš ručice, pritiskaš dugmiće i provališ u jednom trenutku da ima ovaj deo koji radi kompresiju džubrata pozadi, koji samo uzme i zbog toga što se kompresuje kreće da šljuska vodu napolju u neko dvorište zajedno s džubratom. Ovo. Aquapark. Da, s druge strane ovo provališ dugme koje to jest dugmiće koje kontrolišu one dve kuke pozadi iznad koje se prikače kontejner kad se izbacuje. Dobro. To je da te podigne u bazen. Aha, dobro, okej. Aha. Razumem. Okej. Poplavili ste dvorište, više zgrada okolo, džubratom i vodom, ali ok, provalili ste kako funkcioniš. Očekivano. Ovo, mislim, šta bolje, ovo je super mesto. Šta ima pravo? Bravo, sinko! Si vole džubri bazen. Tako je. Gleda, onako kao pozitivno. Ću potapšem po leđa Mikija malo jače. Ne Mikija, Ognjena, pardon. Bravo, majstore, a! Hvala, tatko. Bravo. Zoki malo blošuje. To jeste zapravo, je Gvozden malo blošuje. Zoki ven. Ajde, idi tamo, igraj ono što vi mladi igrate, ajde. Se zbunim i uđim u bazen samo, dok se kreće. Ja ću da otvorim moju malu čuku i da pogledam slipicu. Svoje, šta je na slikici? Na slikici je moja rakun žena i moje rakun dete. U Bugarskoj. Tako je. Dobro. Ću prekrestim i to je to. Okej. Okay. Izađe poneka osoba, pogleda nered, uhvati se za glavu i hvata obližnju četku da krene da sklanja svo ono džubre koje je isplivalo iz kamiona. Pa dobro, neka ih to njihov posao. Ćemo u vojsku, što će radimo? Mogli bi da pogledamo kako ima tamo. Kako će dođemo tamo? Moje pitanje je kako će doći tamo.
Se vozimo bez enča. A šta ako? Pa ajde. Kako to? Koliko je to rakunskih metra? Uf. To je, sad ću ti kažem. Pa, mnogo, mnogo rakunskih metara. To je oko 12.000 rakunskih metara udaljeno. Ma da, 12.000 rakunskih metara. I kad će stignemo tamo? Do prek sutra? No, to je daleko. Pa ne znam, ali to mora prevedem u kamionske metre prvo. Aaa, more be. Ja, je to na isto, je to na isto mesto gde je bio Valuka sad na pored? Ne, ovo je ovamo iza kod... Još na gore, još na gore. Kod elektronskog i tako dalje, ona kasarna. Pa, bili smo u... Znači moramo da prođemo pored mesta zločina. Da. Pa neako idete, neako idete drugim putem, onim s druge strane. Preko Nea Jović. Od prilike, da. Pa dobro, tamo treba se izvežbamo da vozimo ova kola. Ajde, mogli bi stvarno mogli. Nije loš. Da, to. Ali se kamion do tamo. Ja pogledam i kao... Ako će nosimo, mora ispraznimo bazen kako će ubacimo unutra. Če ga punimo opet posle? Pa kako će se vratimo posle ako nemamo vodu? Ma tamo će napunimo sa vojnu vodu. Sa vojnu vodu. Tako je. Da, to je to. Da, ono što i ne prolazi rok, ta je bolja. Da. klima glava, da. Vojna voda, da. Okay. Zato ti razmišljaš. To je ona voda što dolazi u paketi. da. Isključivo voda koja dolazi u paket. A voda u onim plastičnim kesama ko mleko. Da. Da. Više vojna voda Times New Roman font. Da. Ne, izvini, Comic Sans font. Pa papiras. Vojna voda. A ne, kesa je cameo kesa. Kava pata. Aha, dobro, može i to. Okej, znači... Tovarite se u džubetarski kamion, idete kamion ono tamo. Mm-hmm. Pa da. No. Tako. Okay. Hvatate slični sistem kao do sada što ste vozili, gde ognjen dodaje gas, neprestavno vas dvojica visite oko volana i usmeravate ga. Kod vas ima veći ferociousness od Mikija i Gvozdena? M3. M3. Okay. To. Tamo negde prođi više od pola puta da shvatite da ako koristite pametno svoju težinu i bacakanje, možda čak može i jedan od vas dvojice, ne nužno obojica, da okreće volan po potrebi. Kao useful information za actual trkanje. Dobro, okay. Ali dalje nastavljamo ovako jer smo upali smo u šemu. To je to. Ako treba će... može i jedan vozi. Ne moramo obojica. A nema veze ovako to, zanimljivo. To, ne, ovo je sad bolje ovako. Pa to. Ne, da. Ovako je... Bolje je, pošto skačemo. El ima radio? Ima. Dobro. El mogu da ga pritiskanim da li će se upali? Pa... Pošto ne daš kako radio funkcioniš, testirali smo ga valjda. I upali se nešto. Da smo testirali bili radio. Može, kreće lepa brena. Ja hoću da mogu da promenim pesmu, da nađem Luda po tebe. Da nađeš šta? Luda po tebe. Okej, vrtiš ono, pritiskaš se na dugmiće i nađeš, ali dok si pritiskao uspeš da izvučeš ono zamenjanje radija, tako da, to je zamenjanje kanala, opa! Tako da će da ide samo ta pesma. To je to! Okej. Ovo je, da se okrene, ka... doba dana? Pa, sad ću ti kažem, otprilike je rakunsko podne. Rakunsko podne. Dobro. Okay. Znači sad se negde dešava neki okršaj. Što je tehnički predveče zato što ste vi većinom noćne životinje. Da, okej. Okay. Miki, ovo je, dok vozimo,
Miki, ovo je crkveni kanal, crkvena stane, to je crkvena pesma, to majka moja meni upevala svaki put. Mora se pomoliš pre nego što idemo u trke. Normalno. Ovo svaki put se čuje kad odem na veliki bazen. Svaki put, to je da. Bez greške. Samo slušaš i ponavljaš. Luda po tebe. Luda po tebe. Luda po tebe, luda po tebe. Tako je. Tako je. Če si ostana? Ako klima glavom stane na čas, potrlja ruke, klima glavom, vrati se nazad, ovo. Ljubi krst. Ode, živa rana, živa rana. Krsta. Ode do gvozdenog krsta i poljubi ga i vrati se nazad. Tako je. Ljubi, ajde još i dalje, ajde. Cinko, ljubi svaki deo krsta. Inko, kako ide dole s pedale? Pa, ja sam ohrabrio sam se svojim poznavanjem ove mašine, tako da ću probati i druge pedale da pritiskam. Okej. Kad pritiskaš drugu pedalu, naglo ima promjena brzine na sporije. To ti se uopšte ne sviđa. Jer si ti ognjen i uvek mora ideš brže. To jeste tačno. Tako da... ću da iskoristim malo one izolir trake što imam. Dobro. Da zalepim sve što nas usporava na gore, tako da ne može da se stane na to. Dobro. Pa jako uspešno povezuješ to i blokiraš kočnicu ako ništa, jer ovo naravno kao svaki moderan oblik džubretarskog kamiona je automatik. Dakle, da ima samo gas i kočnicu. Dobro. Onda, dobro, zalepim ga ja to. Dobro, zalepiš onako, lepo obavijaš da ne možeš da mrda. Nailazite blizu kasarne. Vas dvojica vidite kasarnu da je tu negde na tipa... pošto ste premerili rakunske u kamionske kilometre, to jest metre, je otprilike onako vidite niz ulicu. Na nekih 500 kamionskih metara. Mm-hmm. Normalno nišanimo da uđemo kroz zid. Naravno. A imat ćete taj prilaz, dobro. Apsolutno. Da. Kako drugačije da uđeš kroz nešto? Si ti vidio nekad da bi... Šta, da uđemo kroz ulaz? Smo danas prošli kroz ogradu. Mogli smo da prođemo kroz rupu u ogradi ili nešto tako. Ali to nije uspelo. Na kraju dana čeličimo naše vozilo. Tako je. Okay. Isto kao rakunska koža kad se biješ protiv nekog i onda ti posle jača koža. Tako je, bre. Cune me Mikija u glavu. Dobar si. E. Tako je. So. Isti primer. Udariš bazen je jači. Fenomenalno. Zašto misliš da oni posle tu sa motkama udaraju pored bazena pločice? Da budu slabije? Ne. Okej. Okay. Ako ćemo tako, hteo sam da imam ceo intro gde imate ogroman broj problema pred sobom kada krenete da ulazite u kasarnu, kao što su straža, sigurnosni sistemi i tako dalje. Međutim, zbog toga što ognjen drži na gasu, a vas dvojicu usmeravate direktno kroz ogradu, prolećete direktno kroz ogradu. Kako prolećete kroz ogradu, vojnici se razbeže, ne znaju šta se dešava. I kreće alarm. What do you do? Da li je alarm jači od Luda po tebe? Trenutno jeste. Kakva je ovo pesma? Ništa mi se ne sviđa. Ova pesma ne sviđa. Ajde nađemo način da ugasimo ovu pesmu. Ajde, okreni ti... Pojačam ovu. Naš. Rotiram. Najnotra kako mogu. Pojačavaš je, smanjuješ je. Miki baca obe ruke u vis. Dobro. I ide u ritam, ali ometa ga ova druga pesma koja mu se ne sviđa. Aha.
Mnogo bre repetitivna druga pesma. Šta je ovo ovih vojnici? Pa je zato pobegli. Kasi gube pusta ostala. Stvarno. Šta je ovo? A, vozite jako brzo kroz kasarnu. Okej. Okay. Pošto odavde treba izvučemo nešto, dobro. Treba u nekom trenutku da stanemo, verovatno. Aha. Ili ćemo u letu. Možemo i u letu. Šta mislite, šta mislite, momci? Šta, u letu šta da uradimo, izvim? Pa da pokupimo šta nam treba. Ma u letu pokupimo šta nam treba. To je to, ne želim više ova pesma, znači... Stvarno. Muka ova pesma ništa ne valja. A mora tražimo da ugasimo pesmu, pa pustimo da slušaju njihovu pesmu, neće ih diramo, što ne slušaju dobre pesme. Nismo mi takva ekipa. Ko je ovo? Zbog vaših džibretarskih kontakata znate otprilike lokaciju smetišta vojske. It's a huge pile of trash gde dođe poseban kamion i pokupi sve to i nosi negde. Tako da... Ako usmerite volan u pravom smeru, otprilike ćete da dođete do mesta gde se nalazi džubo. Jel smo svi svesni koji dugmići rade šta? Više je ognjen svesan dugmiće, vas dvojice ste svesni šta radi radio. Dobro, ako kažem ognjenu, ognjene, koje dugme za čišćenje bazena? Drugo. Okej, okay, udarim drugo dugme. Okej, okay, kreće da se tumba veliko na mešalica pozadnje i kreće da izbacuje vodu polako. Tako je. Tako je. I ako nas bilo ko prati, pravimo im slippery teren. Tako okay. Je. Teren. Čujete vojnike kako se deru nešto na ljudskom, što god to bilo, i kreću da se polako klizaju i padaju u onu mešavinu kontejnerske sluzi i vode. Znači se derem, došli smo da menjamo vodu. Tako je, donosimo vodu narodu. Klima glavo dok gleda dugmiće. Ok, kako da vratim nazad? Pošto voda. Ko je dugme da vratim nazad? Da ne čistim više bazen. Ognjene. Ovdje ne. Da vratiš nazad, čekaj. Opet drugo dugme. Drugo dugme. Vrati, udari drugo dugme. Prestaje da se okreće mešalica. Gde su merdevine? Ja sam razmišljam, čekaj, kako je ovaj lik majstor beš? Zar šta je ovaj lik majstor? Moderne mašine su ovo. Ne razmišljaj o tome. Sve te razumem. Lazite u širokom krugu pored ogromnog junk pile-a, dok vas juri vojska. Te je dugme! Imam plan. Jel može jedan da vozi? Može. Okej, okay. Ovako. Ja ću izolirku, pošto sam uspeo zalepim pedalu na gore, to znači ja mogu pedalu na dole da zalepim. Ja ću da zalepim ovu pedalu za gas i onda ja i još jedan ko će iskačemo, a ovaj drugi će da vozi u krug dok mi ne pokupimo stvari i ubacimo ih u kamion. Idem ja s tebe. Okej. Okay. Možete ja da vozim, a vi uzimajte. Ne mogu to stavim samo. Trame živi ti. Ko da si moj. Treba samo, ako sam ja razumeo, treba samo u krug da se vozi. Ja ću da vozim. Sam. I ću da udarim dugme za merdevine da može se popnete u bazenče. Dobro. I onda vi bacite na to, ja ću udaram stalno dugme za bazenče da udara, da vraća nazad u bazen. Okej, može. To je to. Merdevine nazad. To je to. Ok. Pošto si pritiskao sve dugmiće, shvataš da ne postoji dugme za merdevine. Pod dugme za merdevine mislim dugme koje je uzimao od kontejner. Aha, dobro. Okay, za kontejner. To su merdevine.
To su dobro. Mickey Merdine. Znači, bukvalno, out of character, Mickey hoće da spusti, kuku za ovo, oni bace na kuku, on vrati nazad u kontejner i tako ja, da ponavlja. Ali smatraš da to nije rukavica, nego je jedna kuka na kojoj se prekači jedna strana kontejnera? Jedna kuka i oni bace na kuku to. Oni bacaju na kuku. Da nije lakše da ubaci direktno u... Jeste, ali mogu, to im je treća ruka. Dobro, okej. Okay. Mislim, ako pokušamo specifično kontejner da izvučemo odavde, bit će lakše ako ga se kačemo na kuku. Da, tako je. Ja vidimo neki kontejner. Ima kontejneri. To je to, ja ću jedan kontejner da uhvatim sa tom, a oni će baci u posljedno ove džakove. Može. Okej, sure. Kontejner džakove s vodu. Samo dodatni bazen. Da. Ok, ajmo ovako. Ajmo... kako planirate da izađete iz kamiona vas dvojica? I kako planirate da dovučete kontejner do kamiona koji ide u krug? Prvo će signaliziramo za kontejner. Miki, prenosni bazen, Miki! Aha! Prenosni bazen, pokazujem na kontejnera. To je to. Idemo tamo. Dobro. Obrćite malo na suprotnu stranu jer nije baš blizu, ali okej, okay, prema što se vratite da idete u krug. Idete prema kontejneru. Tako je. Udari merdvine. Dobro, udaraš merdvine. Ajmo, momci! Možemo mi da izađemo u tom trenutku? Možete. Kroz kroz bazen izlazimo. Dobro. Oni okay. Mogu da se spuste niz merdevine. Da, dok se spušti u merdevine, da se držimo za njih. Da, okay. Da. Okay. Kao u svakom Mission Impossible, helikopter kad se spuštaju niz kanap, oni tako niz kontejnera sa merdevine, to je sa kukom. Okej. Okay. Spuštate se veoma polako niz merdevine i otprilike hvatate tajming da ako uspete da se dočepate kontejnera, povući ćete ga sa svojim malim rakunskim ručicama dok se nogicama držite za džibetarski kamion, moći ćete možda da povučete ceo kontejner sa sobom. Birajte mi vas dvojice između Alacrity i Ferociousness, čak tehnički, da, između Alacrity i Ferociousness, šta hoćete da bacite za to da uhvatite kontejner, a ti, Kitiću, mi baci neku hucpa za jako spretno i super isplanirano voženje kamiona. Za? Ok, ko će prvi? Prvo će Kitić, jer ako on dobije dovoljno suksesa, će vam olakša hvatanje kontejner. Ajde učiti. Savršeno! Savršeno! Perfektno! Miki nije navikao sam da vozi kamion, tako da otežava hvatanje kontejnera svojom vožnjom, pošto umjesto da ide samo pravo, ide levo-desno cik-cak. Na držku pravo! Opa! Idemo! Ajde vas dvojice. Se i dana lekreti ili čekaj, ja tehnički imamo jedan style point, možda ga iskoristimo. Ako hoćeš da ga iskoristiš da održavaš kamion pravo, možeš. Hoćeš da iskoristimo? Pali, slobodno. Pali ve. Ajde, pompon. To je to, success! Kako ste mu rekli, ajde be, mošti to, on tako ispravlja volan i vozi kako treba. Tako ajde, je, sam, volim pali. Pozitivnu motivaciju, idemo! Okej. Okay. Ja ću Ferociousness. Dobro. Ja ću Alacrity. Dobro. 3-1-1, dobro. Idemo. Ne idemo. Okej. Okay. Ognjene. Super, hvataš kako treba kontejner, onako čvrsto si ga uhvatio, očekuješ da ti i brat Gvozden ga privučete kako treba, ali Gvozden u onako kontejner polako klizi. Gvozdene, možeš da baciš jedan rotandeti da vidiš da možeš
iako ne možeš ga privučeš, ali možeš ga zadržiš pa će zajedničkim snagama da ga namestite. Okej. Okay. Jedan success. Ah. Nedovoljno, kontejner je samo na jednu stranu prikačen i landara levo desno. It's going wild, može da se otkači. What do you do? Ja ću da skočim između kontejnera i kuke. Dobro. I pošto jel te svi, mi smo se upoznali kao ljubitelji izolir trake, ja ću da pustim jedan pogled Gvozdenu koji će onda odmah da zna, a to je da vreme je za izolir. I ja ću s desnom rukom da se uhvatim i da vežem, da zalepim svoju ruku za kontejner. Dobro. I očekujem od njega da on moju levu ruku izolir trakom zalepi za kuku. Dobro. I da budem kao neka vrsta spojnice između kamiona i kontejnera. Savršeno. Znači, Ognjen u svoj brzini i spretnosti vadi izolir traku, jer on mora da bude najbrži, i velikom brzinom lepi svoju ruku za kontejner i pruža ti drugu ruku Gvozdene. Ja odmah pratim situaciju, skapirao sam šta hoće. Okay. Lepim. Ok. Sada kontejner je lepo fiksiran za kamion. Ja udaram dugme. Dobro. Krećeš da podižeš kontejner zajedno sa Ognjenom na gore. Tako je. Ok. Mislim da ima scena u Captain America kad to Captain America radi. Absolutno. Da, da, da. to je visi trenutno. Da, da, da. Kad vuče helikopter baš je. Da. To. Kad pokušava između dva, to je Ognjen. Da, da. Ok, zbog Kapitan toga što... Niš. Zbog toga što kontejner više ne ide na svojim bednim točkićima po, jel te, zemljenom putu, ne ide više levo-desno haotično, tako da ne mora da bacaš rotanditi da se zadržiš za kontejner, ali mora ga držiš tako da imate samo gvozde na koji može da ispadne i da puni kamion delovima koji vam su potrebni. Ok, upadam, odmah radim. Ok, Miki obrće volan i kreće da ide u krugove oko gomile đubreta, dok vojska polako kreće da se oprema, uzima kučiće i spremni su da vide zašto pomahnitali đubretarski kamion ide samo u krug oko njihovog đubreta. Ti imaš, nešto ti kažem, tri runde, to je 3x3 bacanja, da mi baciš generalno ili alekriti ili hucpa da probaš da izvučeš delove. Za svaki success ti dajem jedan deo pa ćemo da imamo šta ste dobili. Pre nego što vas vojska opkruži i spreči vam kretanje. Oba su mi dva, tako da sve jedno. Da li imamo još uvek malo vode u rezervuaru? Jako malo. Pa zelo. Do vaših rakunskih stomaka, ako stojite pravo. Užas. Da li da iskoristim da ih usporim? Možda probaš. Pitanje je da li ja znam dok vozim, ja đubri vode i su njegovo prirodno stanište, tako da mislim da njemu neće smeta. Na. Pazi, to možda baciš i jedan, to jest hucpa koji će da uhvati to znanje i uspeh u ometanju vojske. Neću da rizikujem. Dobro. Izvolite onda, Gvozdene, na tebi je. Idemo, prvi 26. Oba fail. Ništa. Bataš i ne vidiš ništa korisno. Ja, materin. Da. Da! Jedan success. Dobro. Success. I treće bacanje. Ajmo. To, dva successa. To je to. Skupili ste tri itema. Ako hoćete još, mora da budete kreativni kako ćete to da uraditi. Imamo i ceo kontejner.
Znači, ću uzmete kontejner i tri itema. Jel dovoljno? Jel dovoljno, gospodine? Jebem li ga! Valjda! Idemo pre, mnogo me nervirao van njihova muzika! Ajde be, ko na rakunski rave da smo, ajde! Sarno! Upadaj! Jel imaš ti neki predlog? Ja osjećam takvu brzinu, zato što sam... nije... Išta verovala slepo? Ranije sam gurao glavu kroz prozor kad u nekim vozilima. Dobro. Ali sad se nalazim bukvalno potpuno otvoren. Celo telo mi je na otvorenom dok se vozilo kreće. Ja ne mogu da govorim, ja sam u transu trenutno. Dobro, okej, okay, sure. Ovo ništa, Miki, prestipak ideš da ideš u krug i samo obrćeš kroz istu onu rupu kroz koju ste ušli ovo, kamion, tako da izlazite napolje. Bez tako obzira je. Što ste imali jako successful jel te, pillaging, ostajete sa misli da vojska je vidjela džubretarski kamion koji je upao u bazu. Toliko. To pomislimo. Da. Dobro. To ko od vas ima najveću kutku? Da, ko ima najveću kutku? Ja ne mislim to. Da, ja mislim, kako su dobri. Dvojku ja im. Kako su? Ja im dvojku. Ok, vas dvojku pomislite za to. Ok, cool. Ajde onda ovako. Uzeli ste tri itema. I džubretarski kamion. Džubretarski kamion i kontejner, jes. Kontejner. Kako se zove? Da, zbog to što ste proletili kroz ogradu, kamion vam u startu ima dva damage-a. To možete da popravljate kada i nameštate delove, ali to ćemo u sljedećem čapteru. Za sada, Gvozdene, baci mi 3d10. 4, 4 i 6. 6, da. Okej, okay. Sure. Slušaj me ovako. Od bitnih stvari koje si našao su sljedeće. Uspio si da iskopaš dva puta armor plating, što znači da ako ih lepo namestite na džubretarski kamion može da ignoriše 1 do 2 damage-a za svaki armor plating koji primi. I cough syrup, koji je pun kodina za uspaljivanje. Mhm. Okej. Okay. To ste našli od potrebnih delova. Kako ćete to iskoristiti? Je to na vama. To su potrebni delovi. To su neophodni delovi. Su neophodni delovi, tako je. Iz ovog drugog što smo pokupili? Iz kontejnera? Da. Kontejner je većinom pun žica. Oh. Što... U prevodu imate jedan veliki wiring kit. Šta ćete da uradite i kako ćete sve to prespojiti je na vama, ali imate wiring kit, kontejner, dva puta armor plating i jel te drogu. Prevod drogu. Okej. Vraćamo se nazad u skladište, to jest u... Samo da pitam. Sifro. Je ogen i dalje služi kao... Da, apsolutno i dalje je bezan za kontejner. Dobra, u bazenče to je. Aha. Pa, tako. Koliko i kontejner... Pazi, pošto kontejneri sami ne ulaze u direktno džubretarski kamion, visi negde tako. Na pola puta između napolje i u džubretarskom kamionu. Core strength, brad. Odvezimo pa će namestimo u garaži će namestimo sve. Okej. Vozite se prema vašem novoosnovanom safe house-u i kako se parkirate vidite ogromnu količinu zbunjenih ljudi koji čisti svoj džubre koji ste prenosili na početku dana. Ja kapiram to kao pokušavaju da ojačaju džubre pošto ga udaraju i svi znamo kad se nešto udara nešto jače, tako da pokušavaju da ojačaju džubre za nas da sprememo... Da možda bacamo to da bacamo kao kamenje jako džubr. Tako je. There's a joke somewhere. Aha. Da. Hmm.
nego. In any case, kako se parkirate u dvorište, ovo, tako vidite jednu ženicu kako metlom kuca po vozačevim vratima. Pogledam ženicu. Zbunjeno. Ja te pogledam, ja rekao. Ja osino što si dlakav. Nemoj da sikćeš na mene, ja sam samo htjela da vidim zašto mi donosite ovo đubre u dvorište. Kaže da se skloni od tih vrata, će nam skine slavu od odatle. Ja ću skine slavu od odatle. Ajde, spustim polako. Đubre dobro, đubre jako i fleksuj mišiće. Baci jedan to na ušestnes. Jedan sukses. Jedan sukses. Vidiš kako te ženica pogleda i onako... Dobro, sine, ali nemoj više da prosipate stvari ovdje, jedva smo počistili. Ja znam da vi radite svoj posao, ali... smetate ljudima, ne možemo ni da isparkiramo auto, niti da izađemo kako treba. Tele gube. Kaži mi nešto. Klim se izlazi, nek nam izađu sutra na crtu na trgu kralja Aleksandra. Da li imam... Da li kad smo tražili negdje u onom side kabini ima neki papir? Ima novine, onako ukrštenice, osmosmerke. Aj, ili ima loka? Ili ima loka neka? Ima. Želim da idem da crtam Trg kralja Aleksandra najgore moguće što mogu. I te pokažem i kažem, klinim glavom i kažem. Pokušam da nacrtam da izađu na crtu. Imam sliku Trga kraja Aleksandra, najgore što možda nacrtaš. Okej. Okay. Čekaj, evo, shifting screen. O, savršeno. Ovaj krug gde? Niko neće ovo da vidi pošto su audio, ali zamislite najgore moguću sliku Trga kralja Aleksandra sa bird's eye view i eto. Dva kruga i pravougaonik. Tako je. To da crtam i onda nacrtam crtu. I pokažem na nju i pokažem na crtu. Pokažem crtu. I veoma sam ponosan na sebe što sam nacrtao crtu. Žena uzima onaj papir. Pogleda tebe, pogleda papir. Počeše se onako po glavi. I okreće se i počne da priča nešto s komšikom. I samo čujete... kamion vozi... dlakavo, dete, bolje da ih ne diramo dok ne završe svoj posao. Držim prst na čelu. Ja kopiram. Ognji i dalje vezam pozadi. Spuštam, sad pritiskam dugme pošto me zamajalo. Pritisne dugme da spustimo kontejner na pod. Okej, okay. Konačno si stao, Ognji ne možeš da dišeš. Jesi dobro, Ognjene? Hoćeš sirup na ovo? Ne. Ovo je bilo... Bilo je mnogo dobro. Efikasno. Brzo. Ne znam šta se desilo. Ste skupili neke stvari? Da. Savršeno. Odi da vidiš, Čičino. Odi da vidiš, jer ga odlepljuš od kontejnera. Da. Okay. Apsolutno odlepljamo ga od kontejnera. Isključivo vidiš dve metalne ploče, bočicu sirupa i veliki broj žica. Vidi ovo, vidi. Vidi ga. Šta je ovo? Se ovo jede? Ja pokažem žici i kažem... ovo ljudi koriste na bazen kad odu naprave ga u krug i onda u njemu sede. A ovo kad baciš... A što to radi kad je bazen tu?
Pa da, će da punimo bazin, će ubacimo tu. I onda će posle kad trkamo, pritisnemo da izbacimo vodu, da čistimo bazin i onda dajemo trkačima da se oni plikuju malo. A ček ti, ali ti si napravio toliko dobar bazin što ako krene ljudi da nam ulaze unutra. Pa dobro. Oni će se brčkaju, mi će pobeđujemo. Tako je. Da, da, to jest. To je, treba nam publika. Mm-hmm. Tako je. Pravo si. A i mi donosimo bazin drugima. Izbacimo malo, izbaci taman vode i šipke malo izađu. Ove, žice, to jest ovo. I to je to. Dajemo ljudima malo i kružiće da plivkaju. Da, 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 da. To ti je dobro. To ti je dobro. Samo da vam kažem nešto. Kad budemo vozili, gledajte da nas udaraju što više. Se razumemo? Pokažem na ove metalne ploče, kažem, pokažem na metalne ploče, kažem, ovo, da izolir trakom oko kamiona na mesto. Ajde. Da budu, i malo da ih udaramo, da to udaraju, da bude jače. Pre nego što počne trka, da izudaramo kamion sve što mu... Slušaj, pre nego što počne trka, jedno tri šemarke da mi lupiš. A, okej. Jasno. Dogovoreno. Ajmo. Okej. Okay. Ništa, ljudi se iz dvorišta razilaze, vi imate svoj kamion, svoje delove pored vulkanizer. Vi ste spremni za rad. Šta ćete uraditi kamionu, vidjet ćemo u sljedećem čapteru. Fade to Black. Hvala što ste nas slušali. Zapratite ova mesta. Nove epizode uskoro. Za sada je riznica zatvorena.